I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo zadatak integral od 4 minus 2x plus x na kvadrat kroz x na četvrti dx. Dakle, ovaj integral možemo da razvojimo na tri integrala. Prvi integral će biti integral od 4 kroz x na četvrti. Zatim sledeći integral će biti minus integral od 2x kroz x na četvrti. I na kraju imamo integral plus integral od x na kvadrat kroz x na četvrti dx. To je sada dalje jednako. Ovde možemo ovu četvorku da izvučemo ispred integrala, pa ćemo imati da je to 4 integral od 1 kroz x na četvrti minus. Ovde možemo ovu dvojku da izvučemo ispred integrala, pa ćemo imati da je to minus 2 integral od x kroz x na četvrti i plus, ovo ćemo za sad samo da prepišemo, znači imat ćemo integral od x na kvadrat kroz x na četvrti dx, to je sada dalje jednako. Ovako vidimo da li ovde nešto može da se skrati, ajmo skratit ćemo ih za početak sve gde može da se skrati, prvi ne možemo ništa skratiti, samo ćemo da pisati, dakle 4 integrala od 1 kroz x na četvrti, minus 2 integrala, ovde možemo da skratimo x i x na četvrti, dakle ovde skraćujemo x, ovde četvorku, ostaće nam trojka, i ovde imamo x na kvadrat kroz x na četvrti, skraćujemo x i x na kvadrat, ovde skraćujemo x na kvadrat, ostaje 1, a ovde četvorka se skraćuje i ostaće nam samo dvojka, dakle bit će x na kvadrat. Kod ovog prvog, dakle, imamo 1 kroz x na treći. Dakle, još jednom skratili smo ovu četvorku, ostala je trojka. Dx, ja sam zaboravio dx-ove da ispišem. I minus integral od 1 kroz x na kvadrat dx. To je sada dalje jednako. Četvorku ovu prepišemo. Integral prepišemo, ako hoćemo ovo 1 kroz x na četvrti da napišemo u recipročnom obliku, odnosno da nam nestane ovaj razlomak, morat ćemo ovdje u eksponentu da stavimo znak minus, dakle to više neće biti 1 kroz x na četvrti, nego će biti x na minus četvrti dx, minus 2 integrala, opet ovo 1 kroz x na treći dx, želimo da napišemo kao x na minus 3 dx, da bismo izgubili taj razlomak, dakle ovde se pravi minus i na kraju imamo minus integral od, opet ovde imamo 1 kroz x na kvadrat, ne želimo više to da bude razlomak, obrnemo ga, bit će x na minus 2 dx. To je sad dalje jednako, 4, a ne vidimo kako ovo možemo da rešimo, dakle ove integrale ćemo rešavati formulom integral od x na alfa dx, će biti jednako x na alfa plus 1 kroz alfa plus 1 plus neka konstanta c. Dakle, to je 4 puta x. Ovde kod ovog prvog ćemo umesto alfe stavljati minus 4, dakle bit će x na minus 4 plus 1 kroz minus 4 plus 1, jer nam je alfa minus 4, onda imamo minus 2 puta. Ovde nam je alfa sada minus 3, pa će to biti x na minus 3 plus 1 kroz minus 3 plus 1 minus integral od, kod ovog trećeg integrala nam je alfa minus 2, ubacujemo ovu formulu, dakle bit će x na minus 2 plus 1 kroz minus 2 plus 1 i stavit ćemo na kraju neku konstantu c, to je dalje jednako 4 puta x na minus 4 plus 1, to je x na minus 3 kroz minus 4 plus 1, to je minus 3, minus 2 puta x na minus 3 plus 1, to je x na minus 2, minus 3 plus 1, to je također minus 2, minus integral od minus 2 plus 1, to je minus 1, ovdje imamo x na minus 2 plus 1, to je x na minus 1,
ovdje nam ne treba integral, i plus c, to je dalje jednako. Sad ovaj minus dole što imamo, njega izbacimo da bude ispred, a ovo u 4/3 napišemo u obliku razumka, dakle bit će minus 4/3 x na minus 3. Sad ovdje imamo ovaj minus i minus, oni će nam dati plus, ta dva minusa će nam dati plus, a možemo iskratiti ovu dvojku i ovu dvojku sa 2, ostaće ovdje 1 i ovdje 1, imaćemo da je to plus x na minus 2, ovdje imamo minus 1 i ovaj minus, taj minus i minus će dati plus, a ovdje imamo razlomačku crtu pa dole jedinicu, znači nema potreba se piše ta razlomačka crta jedinica, napisat ćemo samo plus x na minus 1 i plus c. Može i ovako da se ostavi, možemo sad i kozmetički zapis da ove minuseve izgubimo, ali da ovo napišemo kao recipročne vrednosti. Dakle, ovaj prvi će biti minus 4/3 puta 1 kroz x na treći, drugi će biti plus 1 kroz x na kvadrat i treći će biti plus 1 kroz x na prvi, odnosno samo x, i plus konstanta c. To je to što se tiče ovog zadatka i ovog videa. Obavezno provežbajte zadatke s ovom formulom i što pre je naučite i naučite da je koristite. Jako često se javlja po zadacima, mi se uskoro vidimo u nekom narednom videu. Ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal. Pozdrav i sve najbolje.